dan, poštovani gledalci. Dobro nam došli. Sledi vikend izdanje vaše omiljene emisije o poznatima WhatsApp. A za vas izdvojili smo ove priče. Nenad Manojlović, polubrat Radmile Manojlović, za kamere WhatsAppa govorio je koliko mu je bilo teže da izgradi svoje ime kada u porodici postoji još jedno ime koje je prepoznatljivo, a dotakao se i svoje kume Aleksandre Mladenović. Večeras, Kampana Sport. Ja sam ovde drugi put. Prvi put je bilo prepuno, je bilo nakon jako lepo iskustvo. Vidjet ćemo šta će biti večeras. A što se tiče nastupa, malo je sad pred kraj godine oplavilo, ali pre toga je bilo poprilično onako dobar tempo, jak, pomalo i neizdrživ, ali dobro, dobro, generalno nije nam dosadno. Sad do nove godine malo laganije, pa opet u mašinu. Pa to se nikad ne zna, ovde, u našoj Srbiji, kad god pomislite da će nešto da se stiša, on bukne, tako da ne opuštamo se mi ni na kratko. Tebe publika upoznala kao brata Rade Manojlovića. Kako te svi negde prepoznaju? Da li ti to možda smeta? Pa ne smeta mi, ne. Generalno, mogu samo da budem ponosan na njene uspehe i jednostavno to je nešto što je činjenično stanje. Ja sam pevao i stariji sam od Radmile nekih 9 godina, ali nisam imao te neke apetite da postanem sad, ne znam ja, i da ulažem u sebe kao u takvog, ali kasnije nekako igrom slučaja se desilo da sam se i ja ubacio u tu celu priču, malo više eksponiranja po televizijama i tako dalje, ali generalno ne smeta mi, ali da je malo teže napraviti ime kada u porodici već imaš neko poznato ime, to je definitivno tako. U prvom onom nekom momentu si interesantan, zato što je pa kao brat od, ali kasnije je teže zato što jednostavno treba izaći iz senke i više je na neki način ubediti narod da ti imaš neke svoje kvalitete, a da ti taj neko nije progurao onako na neki ne baš pošten način. Pisalo se u medijima da vi niste jedno vreme bili u nekim dobrim odnosima, da ste se svađali i tako. Da li ima nešto toga? Da li ima istine ili su samo mediji? Pa nismo se mi nikad nešto svađali, iskreno. Ja sam sa Radmilom, ne znam da li sam se ikad nešto porečkao, ali činjenično stanje je da smo, Radmila i ja, nismo odrasli zajedno. Eto, jednostavno to je tako i nismo nikad proveli nekog mnogo vremena zajedno, tako da, nažalost, igrom slučaja to je tako, mada je to već 100.000 puta ispričana priča, ali mi jednostavno samo nismo odrasli zajedno i onda je to tako, jesmo po ocu, brat i sestra, ali to je to, osim što nas muzika spaja i što se tako s vremena na vreme čujemo da vidimo, evo, smo živi, osim toga ništa posebno, nažalost. Kad je već muzika, to što vas spaja, dugo očekivan i svi očekuju taj vaš duet, da li će se to desiti? Pa ne verujem da će se desiti u neko skorije vreme, zato što je, kako da kažem, sada ja tražim neki svoj put, već imam duet sa Aleksandrom Mladenović, imam duet sa Biljanom Marković. Ne bih volio da se sad pretvori ta karijera u izvođača dueta, kao što je recimo, ne znam, Tom Jones, je postao sinonim za pevača koji nikad imao svoju pesmu. On je uvek pevao neke tuđe pesme i proslavio se kao takav. Ja bih voleo da ostavim za sebe neke pesme koje su solističke. Naravno, nisam protivnik toga da jednog dana, ako nađe neka dobra pesma, apsolutno nisam protiv toga, da se snimi duet u kome ćemo biti ona i ja, ali mislim da je sad vreme da se malo ostavi nekih lepih pesama po kojima ću ja jednog dana možda eto biti poznat ili biti zapamćen. Da, Rada je posle duže vremena, duže pauze izbacila novu pesmu. Kako ti se dopada pesma? Ja sam čuo nešto jako malo, jer iako se bavim ovim poslom, pošto je sada malo jači tempo, ja kad god imam vremena ne gledam ništa, ne gledam televiziju, ne idem na Instagram, ne idem na YouTube-u, ako sam onda gledam nešto totalno što me relaksira.
Čuo sam samo najavu te pesme, video sam otprilike o čemu se radi i kuda ide taj smer. To je poprilično vladalački neki nešto za ove generacije koje dolaze i po meni to jeste neka narodna muzika, ali ide to nekim svojim tokom, malo evoluira. Ja sam još uvek u toj priči prave narodne muzike, koja može da bude oplemenjena nekim modernim zvucima, ali to mora da bude narodna muzika. Ja volim da slušam i zabavnu, i rock'n'roll, i stranu, i sve, ali ovde unutar mene nekako izvira ta narodna muzika i ja neizmjerno volim i uživam u njoj. I ono što, u šta sam ja rastao, kad pevam ljudima koji dođu u kafanu, pretpostavljam da osete tu ljubav jednostavno i da je to ono što zamiriše i što ostaje ovim ljudima nekako da poveruju tu celu priču. Mogao bih i ja da se otisnem u neke modernije varijante, ali pitanje je koliko bi to bilo uspešno, zato što dolaze klinci koji su u tome, koji to sigurno iskrenije rade. Tako da ne bih da... I to više ne bi bio ti, zapravo. Možda bi se to izgubilo i tako. Negde si izjavio da se plašiš na radu i za njenu sestru, jer sam sestra preuzela ulogu menadžera, a ovaj posao je jako težak za žene. Ovaj posao je generalno, kako da kažem, ja sam i otac i imam i muško i žensko dete i sad kad bih gledao da li bih voleo da se bave ovim poslom, ovim noćnim životom i da ne bih voleo. Isto tako, kada pomislim da neke devojke same idu u taj posao i u ovom poslu nije sve baš tako ružičasto i nije sve onako baš kako izgleda, naravno da mi nije sve jedno i ne bih voleo da im se nešto desi, jer mislim, šta je žena u današnje vreme, ne može da se odbrani ni da svi je vide kao plen, ali ona i dalje traje. Iskreno se nadam da joj se neće ništa loše i desiti, da će biti uspešna i dalje u poslu. Samo jednostavno nekako s moje strane kao brat, nije mi to onako nekako milo da čujem da non stop same idu po celom svetu bez ikog ko bi mogao da recimo skoči, da spreči nešto, ne daj Bože. Da. Voleću te dok postoji. Mlađi sin Radiše Trajkovića Đanija postaje tata po drugi put. Na svet je stigla devojčica po imenu Nika, a cijela porodica se okupila kako bi zajedno to proslavili. Đani je ponosno pozirao fotoreporterima, ali je otkrio da mu niko od kolega nije čestitao, osim Zlate Petrović koja se pojavila na proslavi. Evo, ja se najiskrenije imam dva sina i kada sam dobio Sofiju, neće da mi se najljete sinovi, mnogo sam bio srećan i evo je sad isto dva unuka, unuka sad. Ko je saopštio i kako ste reagovali? Pa, žena saopštila sam baš i malo pre rekao da je spavao, kao rajde, deda, ustani, kada beži me tamo i dođe na bajat, došao jutro, ono, spavao, kada je pa dobio si unuku, uf. Čekaj, sumijem, popijem kafe po posle. Još jedna prinova u domu Trajkovića, širimo se. Ali devojčica. Naravno. Je li poseban nekako osjećaj kada devojčica? Pa jeste, jeste poseban osjećaj, mada imam ja jednu unuku od prvog sina, ali ona je malo dalje, pa tako da je, šta bi rekla? Da li ćete osmaziti? Hoću, neću, pa ne znam, stvarno ne znam, pa hoću. Zašto ime Nika? Pa tako su roditelji odlučili, ne znam. Pa svi smo porodično odlučili, žena, ja, baba, deda. Znači, već od starta se zna da ćete razmaziti se, tako? A posebno tako djeca. Pa hoću ja sigurno. Ja volim ono, žensko djeca. Slađana, na svatbi si rekla da ćeš, kad budeš dobila sad unuku, potrošiti sve pare koje imaš. Pa evo, sve sam porala. Da, pa hoću. Koji su kod vas u porodici i običaji, kada kod vas su stalno srećne vesti, kod vas se stalno nešto slavi? Pa bolje se slavi nego da plačemo i tugujemo, samo neka je ljubav, neka se deca rađaju i da budemo što u većem broju. Ko vam je od kolega čestitao? Navikli smo da kod vas uvek bude gala proslava, pa da li će... Malo pre sam rekao, jeste Adil, Emirka, Bibović, Zlata, dolazi Vanesa,
I oni ko me zove čestito, oni dolaze, ovi niko ovi drugi nije zove. A ste očekivali više čestitki, mislim? Pa ne više od kolega, da što da kad bi čuo da neko dobija, bi kao brate, živi zdravo, ako možeš dođeš, a šta dođeš, ako ne dođe, ali klasika kod nas. A kome nije? Niko nije čestito, brate. Pa ima dosta niko ko će. Šta da kažeš? Jeste vi najavili Đaniju da posti dalje? Da. Rekao mi je kako je bilo. Kaže, a kad se porodila? Kažem, pa jutros. Eto. Koji su nekako običaji, koja je tradicija kada kod vas dođe dete? Pa tradicija je kod nas, ali dobro, to se više ovde ne praktikuje. Ovde sad sve nešto moderno, što meni do duše ne sviđa baš nešto mnogo. Snaha, valjda kad izađe iz bolnice, to sve pogača, pa pile, pa sve ono redno, ali to je, ja ću spremiti, po mom, pa sad. Kom se svidi, dobro, kom ne, hvala. A kako se osjeća ponosni otac? Najsrećniji sam tata na svetu. Kako je snajka? E, dobro, hvala Bogu, prošlo je sve super kako treba. I bebica je dobro, i majka dobro. Je li Slavica već snijaka? Uveliko, davno. E, to je on zadužen za to. Đaniku, postavljeno će sad biti dosta poklona za unuk. Pa bit će novčanici, to je najljepši poklon. Aha. Krpica za to, baba to, ona to obožava da kupite tu gazdrobicu, tako da. Đanina mi je rekao da ti biraš poklon za snajku, za unuku. Si već odlučila šta ćeš im pokloniti? Pa jesam, dobili su oni sve i svašta od nas. Samo nek smo živi i zdravi. O poklonima da ne pričamo, samo zdravlje. Ko sad priča o poklonima? Bitno je da imamo, da jedemo, da pijemo, da nam je dobro. Šta će večeras da se popije? Krenuo sam viski, pa baš pričao sam neki, otko znam. Pivo ne smijem da pijem više, vidio sam se stan jeba, nema za jebanci više. Đani, dosta si oslabio, kako si uspeo da... Pa ne pio više pivo. A ranije, pa šta ćeš, popijem po tri paketa piva, samo ko što radi, idem u svaki dva minuta, one stare starlete, idem u WC, znamo, idem što da četam. Na hrana? Pa i hrana otiče dosta, pa ne idem. Neka rekreacija, Đani? Rekreacija uveče, posle dva, kad dođem na kući. Sportska rekreacija. Znaš, onako, ko nabije, taj dobije. Slađo, Đani je nikad mršavi. Kako ti to komentarišeš? Da li si ti uticala? Slabo se viđamo, Đani me uposlije. U zadnje vreme radim puno. I eto, malo da ga odmenim, ja radim nešto drugo. A on kaže da je vi doprinosite njegovim fizičkim aktivnostima i da je on zbog toga još mršavi. A dobro, da li vi sve verujete, Đani, šta kaže? Vi znate da je on veliki šaljivđija, pa šta ću? Ne, nešto, Đani mnogo voli da se šali. Pa posle dva nikad nije kući, onda stvarno ne znam. Dete radi tu rekreaciju, jedino ako je na košutnjaku, ne znam stvarno. Da krči, pa mislim, ne znam. Obično nastup kreće od 12 pa nadalje. Sad ne znam. A možete referirati na cenu? Misliš, u mestu? Da. Pa dobro. Dobro. Pa ja trčim u mestu, ali nikako da skinem kilažu, šta ću. Da li je teško biti Đanijeva supruga i zašto ako jeste? Pa, nije ni lako. Svi to misle da je bajno, sjajno, ali nije baš tako. Evo koliko, 28. godina smo u braku. Ja sad sam krenula da radim kao bračni savjetnik. Pošto me svi zovu i pitaju me kako uspeo me, onda kažem, ajde da ne pričam, da ne glabim. A top, dobro je meni. Pa što sam onda bračni savjetnik, ako vam kažem, onda ništa nisam uradila. Pa naravno. Kad si puna energije raspoložena večeras da ovdje budeš glavna na kojoj smo pobijeli? Pa mislim, moram. Moram. Hoće se zapevati malo? Pa to sad sve zavisi od mog raspoloženja u smislu da li ću moći. Stigla je? Eto, da, super. Kako si reagovala, recimo, Slađa javila, kako si saznala da ovdje sam? Pa, ja sam vrlo bila upućena u sve. Naravno, ovom prilikom da im čestitam svima i Slađi i Đaniju, prvenstveno mom sinu Maretu, jer to je moje dete. I ne mogu Minju da izostavim, takođe i njoj da čestitam, jer stvarno nam je podarila jednu malu lepoticu i imala je onako malo rizičnu trudnoću i hvala joj na strpljenju i na svemu. Slađa mi je rekao da je postala bračni savjetnik.
Pa dobro, to je normalno. Kako je slađa kada je ona, ona daje, da, ona da prima, da. Tako da je to potpuno, potpuno okej. Okay. I prima sve savete, šta god joj kažemo. I ona nama daje savete, nemoj da si, znam na što si ciljo, ali dobro, okej. Okay. Ali je cepo Đani. E, ljubim vas, čao. Poštovani gledaoci, toliko za današnje izdanje emisije WhatsApp. Mi se vidimo sutra kada vas očekuje naš nedeljni best of. A vama hvala na pažnji i naravno ostanite uz program Red televizije. Prijetno!